evo ja, na primjer, hoću sada da prodam ovaj stan. I ja lepo kliknem dodaj oglas, jer je li saso mange, to su oglasi. Slikam sve lepo, dodam opis i cenu i dok si rekao sasomange.rs, imam kupca. Čekaj bre, stvarno imam kupca? sasomange.rs, oglasnik za sve što tražiš u Srbiji. Da li da živim na Dedinju, da li da živim u Resniku? Ili u Železniku?